Po čemu se Vega televizija razlikuje od drugih televizija po vama? A pre svega po jednom ozbiljnom pristupu, ali s druge strane i zabavnom pristupu, tako da mislim da je u prevodu možda u jednoj reči dizajn BK televizije najbolji od svih televizija, ali naravno to podrazumeva i osmišljene emisije i pametne, da ne kažem dobre voditelje, i toga svega ima na BK televiziji, sve je nekako, kako ja volim da kažem, umiveno u profesionalnom smislu, a to je nažalost na našim silnim, što zvaničnim, što lokalnim televizijama još uvek retkost. Šta je to što vi najčešće gledate na našoj televiziji? Pa ja sam jedan od onih ljudi koji gleda u nastavku jedne, druge, treće, pete, osme, 28. vesti. Znači, gledam sve naslove, sve telefakte, pa još između prošeta možda i do neke druge televizije. Mislim da su vam vesti odlične i neki dan sam dao jednu primedbu, ali nadam se da neće emitovana biti u istom trenutku kad i ovaj moj intervju. Znači, najozbiljnija primedba koja je smešna, a jeste primedba, je da recimo ovaj mikser koji pušta muziku ispod naslova često to uradi prejako, pa se spiker ne čuje od muzike. Recimo, to je jedna bezazljena primedba koja se reši vrlo lako. Jednostavno treba neko da sluša pa da to vidi, ali inače volim tako reći sve što emituje BK i skoro sve gledam, skoro da ne bih ništa izdvajao, sve vam je zaista odlično i nemam neku ozbiljnu primjedbu, ako je ovo što sam rekao uopšte primjedba. Dobit će otkaz mikser. Molim? Sad su rekli dobit će otkaz mikser. Neće, zašto? I dobro. To nije možda do miksera, možda... Naravno. Možda muzički saradnik mora insistira da bude jači. Bok, jednostavno, ta muzika možda nije ni neophodna, ali ako je već ima, da je bude što manje, ali da ne pričamo sad o tome što je nevažno, ali recimo šta ja znam, emisija Nije srpski ćutati je odlična, ili bolje da kažem da su voditelji nekako najkvalitetniji na BK. Ja to govorim, zato sam tu profesionalno deformisan, jer sam nekada davno ja bio jako, jako poznat voditelj i imam posebne kriterijume kada gledam voditelja. Moji su kriterijumi užasno, užasno strogi, ali zaista. Ne zato sam ja takav, nego jednostavno to sam toliko godina radio i onda je moj kriterijum izgleda malo oštriji nego što je normalno. Dobro, šta biste vi voleli da vidite na BK televiziji u bliskoj budućnosti? Pa u bliskoj budućnosti voleo bih da vidim malo više sportskih emisija, znači više, jer toga skoro da nema uopšte, evo i to je recimo jedna primjedba, nema ni jedna talk show emisija, a da je tema sport. Ja strašno volim sport i volao bi da bude i toga, na primjer, ali bi isto tako volao da budu ljudi predstavljeni, poznati ljudi sa nekim aktivnostima koje običan gledalac ne zna da recimo taj dotični XY poznat čovjek zna. Gledao sam davno neke takve emisije, dugo ih nisam vidio, gde recimo, šta ja znam, ja sam glumac, ali ću u emisiji da se pojavim kao, ne znam, kuvar, ne znam, možda pevač, možda, ne znam, slikar, možda bilo šta, ali da nije ono što je moj glavni posao.